Kupila sam jaja od farmera na selu. Nemojte kupovati jaja u prodavnici jer nam trebaju jaja koja nisu oprana. Kada kokoška snese jaje, ona su obložena prirodnim zaštitnim filmom koji sprečava prodor bakterija i kiseonika. Jaja nemojte prati, samo očistite ovako sa četkicom ako ima negde nečistoće. Pripremila sam jaja, a ovde imam drveni pepeo. Drveni pepeo ima antibakterijska i antigljivična svojstva. Zaštitit će jaja od razvoja gljivica i bakterija. Sada mi je potrebna plastična kutija u kojoj ću skladištiti jaja. Na dno kutije stavljam pepeo debljine 5 cm. Jaja koje se skladište ne smeju imati ni najmanju pukotinu i moraju biti suva i sveža. Jaja uvek treba pakovati užim krajem na dole, jer se žumance neće tako lako slegnuti prema užem kraju kao prema širem kraju. I ovako ću poređati ostatak jaja. Poređala sam jaja i sada ću ih prekriti drvenim pepelom. Drvenim pepelom prekrite kompletna jaja. I sada ću poređati još jedan sloj jaja. I ova jaja prekrivam sa drvenim pepelom. Jaja sam prekrila pepelom, jaja ne smiju da vire iznad pepela i sada ću ih zatvoriti. I ovako skladištena jaja čuvajte na hladnom i mračnom mestu bez sunčeve svetlosti. Najbolje u podrumu, a ako nemate podrum, možete iskopati rupu u zemlji, kao što su naši stari čuvali hranu u trapu. Ovako skladištena jaja u drvenom pepelu mogu trajati do godinu dana. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Kupila sam 30 komada jaja od seljaka. Jako je bitno da nisu jaja iz prodavnice, trebaju nam neoprana jaja. Ako je neko od jaja baš ovako uprljano, očistite ga sa četkicom. Znači baš ovako ako su uprljana, lepo ih očistite, jako je bitno da ih ne perete. I nikako za ovaj recept ne treba da uzimate kupovna jaja. Ništa nije strašno ako ima i malo nečistoće na njima. I sad idemo dalje po receptu. Pripremila sam teglu i sada ću u teglu spuštati jaja. To radite veoma pažljivo. Nagnete ovako teglu i spustimo jaje. I tako ćemo svako sledeće jaje i koliko može da stane.
Napunila sam teglu sa jajima i sad ćemo pripremiti preliv. Ja ovde imam gašeni kreč. Ako ne možete ovako da ga nađete, možete naći i gašeni kreč u prahu. 2 supene kašike razmutit ću u 700 ml vode. Naši stari su premazivali zidove kuća sa gašenim krečom, jer gašeni kreč dezinfikuje prostorije i ne dozvoljava bakterijama i gljivicama da se razvijaju. Gašeni kreč se takođe koristi i u voćarstvu, premazuju se stabla drveća da se zaštite od raznih bolesti. Gašeni kreč koristi se i u prehrambenoj industriji. Razmutila sam gašeni kreč i sada ću preliti preko jaja. Inače, gašeni kreč napravit će zaštitni film oko ljuske jaja i zaštititi od bakterija i tako očuvati celo jaje. Teglu sada zatvaram i čuvamo na tamnom i hladnom mestu do upotrebe. Ovako pripremljena jaja mogu trajati i do... I kada se kreč slegne, ovako će izgledati tegla. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, skuvat ću 20 komada jaja. Sipat ću kašičicu soli. Zatim ću sipati vodu da prekriju jaja. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa, kuvat ću jaja 12 minuta. Dok se jaja kuvaju, oljuštit ću i izrandati 2 šargarepe i 1 cveklu. Izrandala sam šargarepu i sada ćemo izrandati cveklu. Izrandala sam cveklu i sada ću isackati 5 čena belog luka. Jaja sam skuvala i ohladila i sada ću ih oljuštiti. Oljuštila sam jaja, a ovde sam pripremila tegle koje sam prethodno sterilisala u rerni na 100 stepeni pola sata. Sad ću u svaku teglu staviti po nekoliko zrna šarenog bibera. Zatim stavljam par listića seckanog belog luka. Sada ću ređati jaja. I tako punim i druge tegle. Zatim stavljam po kašičicu soli. Zatim stavljam po 2 supene kašike 9% sirćeta. Jednu teglu ću ostaviti ovako samo sa jajima i belim lukom, drugu ću napuniti sa šargarepom. A treću teglu punim sa cveklom.
Inače, tegle su od 750 ml. Tegle ću napuniti sa proključanom vodom. Zatim ću obrisati sa sirćetom vrhove tegli da poklopac lepo nalegne. Sada ću zatvoriti tegle sa čistim i novim poklopcima da vazduh ne uđe unutra, inače će se pokvariti. Sada ću pripremiti za pasterizaciju, treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i poređat ću tegle u šerpu. Nalivam toplu vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet, poklopit ću i od momenta kada proključa kuvajte 15 minuta. I evo, posle 15 minuta pasterizacija je gotova. I sada ću tegle izvaditi iz šerpe. I ovako pripremljene tegle ostavite postepeno da se ohlade i zatim ih nosite na tamno i hladno mesto. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!